U proteklih 7 godina koliko sam proveo u jedinici, sa ponosom mogu da istaknem da mi je bila izuzetna čast da budem njen deo, a takođe i komandant odrede. Jedinica koja je oduvek bila na pijedestalu i kao takva bila snažan oslonac sistemu odbrane i bezbednosti. Odnosom prema zadacima pokazali smo visok nivo patriotizma i profesionalizma, zbog čega je jedinica, a i svako od vas, značajna karika u sistemu bezbednosti. I ja vam ovom prilikom za to odajem priznanje. Pokazali smo da je biti pripadnik ove jedinice velika čast i privilegija, ali isto tako obaveza i odgovornost. U periodu iza nas, odred je realizovao niz važnih zadataka, kako planskih, tako i vanplanskih, a sigurno je jedan od značajnijih zadataka bio organizacijsko-mobilizacijska promjena jedinice, čime je odred dobio još više na značaju i čime su stvoreni uslovi za njegovo lakše funkcionisanje, kako u komandovanju, tako i u logističkoj podršci. Projekat 5000, koji je trenutno aktuelan, a koji je pokrenuo predsednik i državni vrh, je nesumnjivo od velike važnosti za Vojsku Srbije i odred. I na ovom zadatku smo kroz stepen interesovanja za dolazak u jedinicu pokazali da smo u proteklom periodu dobro radili i dostojno prezentovali Vojsku Srbije i odred. Želim da se zahvalim pre svega komandirima četa i komandi odreda što su dosledno izvršavali naređenja komandanta i pomogli mi i olakšali u izgradnji sposobnosti jedinice. Takođe zahvaljujem i načelniku generalštaba što je imao razumevanja i pomogao mi da stvorimo uslove kako ljudske, tako i materijalne, da jedinica funkcioniše bez problema. I na kraju bih želeo da vas pozovem da u narednom periodu koji dolazi pred jedinicu, koji će obeležiti značajno poboljšanje kako u pogledu uslova za život i rad pripadnika jedinice, tako i u pogledu novčanih prinadležnosti, i dalje radite na jačanju kolektiva i pokažete kao i uvek da je za vas prioritet i na prvom mestu briga o ljudima. Potpukovniku Đošiću želim da bude isto toliko uspešan komandant jedinice koliko je bio posvećen zadacima i obavezama kao zamenik. Svima vama želim dobro zdravlje i istrajnosti u izgradnji jedinice. Živela Srbija!